ogledalce moje. Kako li nam se sudbine kroje? Pokaži nam sve priče koje pred nama stoje. Ovo je moj podli svet, podli svet. Šta je ovo odvratno mesto? Moj dom. Na ostrvu izgubljenih smo? Fuj! Bene, spasi me! Sad shvatam zašto kažu pazi šta želiš. Skoro sam zaboravila koliko nam je loš kanalizacijski sistem ovdje. Trebalo bi da poboljšaju šahtove. Stvarno. Odabrala sam urbanističko planiranje kao izborni. Da li znaš gdje smo? Zahvaljujući mom ocu na ostrvu nema dometa. Ne možemo da nađemo put nazad odavde? Možemo li bar da se slikamo? Okej, ovo mesto je potrebno previše filtera. O! Izvinite, gospođo, ispao vam je moj novčanik? Moramo negdje da se sakrijemo. Da, pre nego što neko vidi da smo ovde, tamo. A kako bi trebalo da stignemo tamo? Put je prekriven blatom. Samo ću spustiti svoju jaknu preko. Zašto bi prekrio tako savršenu blatnjavu baru? Ljubav prema blatu nije zlikovačka stvar. Melina je. Čekaj, da li je ovo mesto uopšte otvoreno? Radno vreme, kad god se odlučimo za to. Pogledajte vi sve ovo đubre. Diktatura za početnike. Tako je lepo. Nemoj biti ljubomoran. Verujem da su najzanimljivije stvari okačene ovde. Šta je ovo? Prelepo je. Kradiš li ti to? Bilo je na haljini, ja nikada ne bih ništa ukrala. Ali zašto bi krala to ako možeš da ukradeš ovo? Mnogo je slađe. Hajde, uzmi je. Ne mogu, to je pogrešno. To i jeste poenta. Tako se to radi ovde. Hajde, samo je uzmi. One. Zašto o ne? To je Freddy. Freddy, skraćeno od Frederik? Skraćeno od hajde da razvalimo vudu štand.